Postoje određene izmene, dakle što se tiče samog polaska, to je ostalo standardno, skupljanje je dakle do 7 sati ujutru u porti Šabačke crkve. Ja molim sve da stignu što ranije, pošto će ove godine biti preko 1000 ljudi, tako da bi mogli da obavimo sve ono što je neophodno pred polazak. Molim sve da znači stignu što ranije. Također molim sve one koji žele da učestvuju da se prijave do 1. avgusta. Kažem, obzirom na veliki broj učesnika i na to da je ove godine 100-godišnjica, organizacija je znatno veća i komplikovanija. I jako nam je važno zaista da znamo tačan broj ljudi, nekih 15-ak dana ranije. Određena su odmorišta, dakle bit će ih ukupno 10, dva veća odmorišta su na 10. kilometru u selu Varna, dakle gde je i doručak, u Volujcu pred onaj najgori uspon, dakle još jedan veći odmor jeste pred samim ulaskom u Tekeriš. Ove godine takođe zajednički ručak neće biti na Lipovim vodama, već kod crkve u Tekerišu, čisto zbog kapaciteta prostora, jer je neophodno da se primi dakle nekoliko hiljada ljudi, kako mi očekujemo, i to je jedino mesto na tom terenu gde taj broj ljudi možemo da smestimo. Očekujemo ove godine i znatno veći broj ljudi iz inostranstva. Za sada ono što znamo, gosti koji nam stižu najdalje su iz Norveške.